Razmatra se preko 20 mera da bi zaposlili one koji su izgubili posao ili su se vratili u zemlju, a bit će izabrane najefikasnije. Istakao je ministar financija Siniša Mali. Pitanje je da li će to da bude oslobađanje ili smanjenje poreza i doprinosa za svakog novozaposlenog, direktna subvencija ili nešto između, rekao je ministar. Dodao je da se razmišlja o novim kreditima i podsticajima za pokretanje novog biznisa, što bi sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj trebalo da bude urađeno do kraja godine. Kako je rekao, ne vidi razlog da najugroženiji sektori turizam i saobraćaj ne budu zadovoljni, jer kaže svi koriste državne mere pomoći kao što su tri minimalca, neplaćanje poreza i doprinosa na zarade i imaju pristup jeftinim kreditima. Mali je rekao da predviđanja Ministarstva financija govore da će stopa rasta za treći kvartal biti oko nule, a da bi u četvrtom kvartalu ove godine trebalo da bude u plusu. Jedini faktor koji je nepoznanica je globalno tržište, ali tu već sada vidim dobar paket mera za oporavak privreda zemalja Evropske unije koji su već primenjuje, što znači da vraćanje na staro treba očekivati do kraja godine, rekao je ministar i dodao da ako nam ekonomija ove godine ne padne, bit ćemo najveći pobednici. Mali je rekao da je Srbija privukla 821 milion evra stranih investicija i to u prvom kvartalu. Važno je da su svi strani investitori potvrdili da ostaju pri tome da dođu, a mi smo 273 miliona evra izdvojili za podršku njihovim investicijama, dodao je Siniša Mali. Istakao je da se Srbija pokazala kao dobar i pouzdan partner, što potvrđuju državne euroobveznice za kojima je i postojala velika tražnja na međunarodnom tržištu. On je potvrdio da program Srbija 2020-2025. Ostaje kao kičma razvoja srpske ekonomije u narednih 5 godina. Kaže da je cilj države podizanje standarda građana i da je taj cilj potpuno ostvariv i istakao da će prosečna plata biti 900 evra do kraja 2025. a penzija preko 400 evra. A da li će biti lako, neće, rekao je Mali. Ministar financija izjavio je da se do sada za budžetsku pomoć od 100 evra prijavilo više od 6,2 miliona građana i dodao da oni koji se nisu prijavili to mogu da učine još danas. Prezadovoljan sam. Broj ljudi pokazuje kako smo pogodili meru koja je građanima neophodna. Pokazali smo da imamo novac, da smo stabilni i da smanjujemo negativne posljedice epidemije koronavirusa, rekao je Siniša Mali. Građanima koji se danas budu prijavili za taj budžetski novac namenjen za lakše prevazilaženje epidemije koronavirusa, bit će isplaćen u ponedeljak. Naveo je da je država isplatila drugu od tri minimalne zarade za više od 1 milion radnika zaposlenih u 235.000 preduzeća. Na pravi način podržavamo našu privredu da se zahukta i krene da radi, rekao je Mali. Naglasio je da je velika stvar što je u Srbiji od početka epidemije u martu broj zaposlenih građana veći za više od 6.000. Ocenio je da je do toga došlo zbog mera vlade Srbije, kao i zbog poslova poput dostave hrane, koji su prošireni zbog vanrednog stanja. Najavio je i zaključio više od 20 dodatnih mera podsticaja za zapošljavanje u Srbiji za građane koji su ostali bez posla ili nisu imali ni pre epidemije ili su pak došli iz inostranstva. Kazao je da će u narednih par dana izaći u javnost sa tim merama i dodao da će njima biti zaokružen paket ekonomskih mera uvedenih zbog epidemije koronavirusa.